Suđenje je prvooptuženom za slučaj pogibije dva radnika u fabrici MB Namenska iz Lučana, direktoru Radošu Milovanoviću, drugooptuženom rukovodiocu pogona raketnih goriva Vladimiru Lončareviću i trećooptuženom Tomu Stojiću, tadašnjem rukovodiocu zaštite na radu, odloženo je danas u Ivanjičkom sudu za 15. novembar. Do odlaganja je došlo na predlog tužilaštva, jer je umeđu vremenu okrivljeni Stojić podneo predlog o zaključenju sporazuma za priznanje krivice. Ročište za ovaj predmet zakazano je za 18. oktobar, pa je tužilaštvo smatralo da nije isto davati iskaz kao okrivljeni ili kao možda budući svedok. Drugi, okrivljeni u ovom slučaju, bili su protiv odlaganja. Advokat oštećene porodice Milivojević, Vladimir Todorić, smatra da je ova navijačka atmosfera, navodno spontano okupljenih radnika, klasičan pritisak na sud. Kao što možete vidjeti, danas odbrana okrivljenih se u stvari jedno konkretno se odlučila na model odbrane kao što gospodin Jutka ili gospodin Simonović rade, tako da što dovedu veliki broj ljudi da navijaju za njih i da prave navijaču atmosferu u cilju pritiska suda i time pokušaju da utiču na sud. Meni je pre svega tih ljudi žao, ja ne mogu da ih u punoj meri osuđujem, ali imamo na umu da oni rade za državnu fabriku i da je njima država, znači, danas dala slobodan dan da bi došli, da bi napravili ovde navijačku atmosferu. Čak i da su oni sve sami tražili, što naravno nije bio slučaj, bilo bi ono ispravno i zakonito uzdržati se od organizovanog pritiska na sud. Ovde se danas održalo samo početak glavnog pretresa koji je odložen zbog toga što jedan okrivljeni traži sporazum o priznanju krivice. U pitanju je treći okrivljeni Tomo Stojić, koji je bio zadužen za bezbednost i zaštitu na radu. Tako da nije isto da li dajete iskaz kao okrivljeni ili kao možda budući svedok nakon postizanja sporazuma. Tako da je jedino logično bilo da sud odloži pretres, i ako su ostali okrivljeni insistirali i pritiskali sud da se ročište drži. U tom smislu danas sud nije podlegao tom pritisku. Ispred Ivanjičkog suda danas se okupilo preko 800 radnika fabrike MB Namenska iz Lučana kako bi pružili podršku direktoru, jer smatraju da je nevin. Jednostavno i najprostije rečeno, odlično znamo istinu, šta je u pitanju, šta je se desilo, i da zaista je prevazišlo svaku meru i nema smisla zbog toga kriviti generalnog direktora i njegove saradnike. Tvrdimo, zato što su ispoštovane sve procedure, što se tiče bezbednosti na radu, što se tiče organizacije rade, što se tiče svega onoga što uređuje jednu takvu vrstu proizvodnje, a ovo je jednostavno barutana, dešava se nažalost takve situacije, ljudi se opuste, zaborave malo, pa se napravi propust koji evo može da košta života, ali ne smatramo da zato treba sada da odgovara generalni direktor ili neko od rukovodilaca. Došli smo svako svojim kolima, mislim onako, spontano, hoćemo li hoćemo, i tako smo krenuli. A znate šta, kad pokrenete lavinu od 800 ljudi, onda tu više niko ne može da zaustavi. Kažu da je ovo proces koji je izazvao pritisak javnosti. Evo sada smo mi javnost. Što ste danas se okupili ovde? Ne možete da nas pitati, ne dajemo izjave danas. Možda smo damo podršku direktoru i to je to. Što ste vi došli? Mi te snimimo, šta vi radite danas? Doviđenja. Aha, ne znate šta radite, hvala. Skupili smo sve pa podržimo istinu. Došli smo da damo podršku direktoru, to je lično svetska, najviše priznanja u Srbiji, u Jugoslaviji, u Evropi ima, i takvom čoveku ne sme suda sudi, koji je najpoznatija i najcenjenija ličnost za proizvodnju baruta, za naoružanje vojnih oprema Evrope, Srbije, svih zemalja, i neko je se našao za shodno da takvog čoveka omalovažava, koji nije kriv ni za dlaku. Porodica Milivojević okupljanje ispred Ivanjičkog suda shvatila je kao provokaciju. Ovo je samo nama provokacija, ništa. Nije podrška direktoru, nego nama provokacija. Sve čovek do čoveka, sve ljudsko do ljudsko. Sve karakter do karaktera. Oni su hteli ovo, oni su hteli da nas isprovociraju, ništa drugo. Idemo!
Tandem advokata koji brane optužene, Dragan Palibrk i Miro Ljubijovičić, ističu kako je presedan da tužilaštvo traži odlaganje procesa i da su oni danas bili spremni da dokažu nevinost svojih klijenata. Želim da kažem da sam sablažnjen činjenicom da je tužilaštvo tražilo odlaganje današnjeg suđenja i punomoćnik oštećenih, jer logično bi bilo da je tužilaštvo u interesu da se postupak što pre završi. Svakodnevno slušamo kuknjave kritike o sporosti pravosuđa, svakodnevno slušamo kritike kako je odbrana kriva za opstruiranje procesa, a onda dođemo u situaciju da odbrana decidno traži da se današnje suđenje održi, jer mi nemamo od čega da bežimo. Mi nemamo od čega da se skrivamo, jer kao što sam rekao i u sudnici, ubeđen sam kao i moj kolega u nevinost našeg klijenta i mi ćemo to dokazati. Ali da se ovako olako odloži suđenje i to na predlog tužilaštva i oštećenih, to moram da priznam, nisam očekivao. Ono što mogu da vam garantujem, gospodin Radoš Milovanović, koga mi je čast da branim, ja, kolega Jovičić, uvek ćemo biti u sudu, uvek ćemo biti za istinu i nikad ni jedno suđenje neće se odložiti zbog nas. Predlog za priznanje krivice je poznat dosta ranije. Ja mislim da čak ima i mjesec i više dana. Međutim, nije postupljeno po tom predlogu i tek danas na pretresu je navedeno da je određeno da se 18. ovoga mjeseca raspravlja o tome predlogu. Branilac okrivljenog Toma Stojića, koji traži priznanje krivice, je pismenim putem odavno već podneo takav zahtev. To je, ja mislim, bilo čak i krajem augusta mjeseca, koliko sam video u spisima predmeta. Prema tome, bilo je vremena da se eventualno o celom tom pitanju reši i da se današnji pretres održi. Znate kako, prošli put je došlo do odlaganja pretresa ne zbog mene i kolege, već zbog drugih kolega koji su iz opravdanih razloga zbog odsutnosti tražili da bude pretres odložen, pa je onda došlo do komentara od strane oštećenih da odbrana opstruira postupak, onda je počelo u javnim medijima da se iznosi kako je to tačno i da se napada Osnovni sud u Ivanjici, da je pristrasan, da vlada korupcija i tako dalje, a ja ovaj put želim samo da kažem, mi, ja i kolega, a i sve ostale naše kolege koji učestvuju u ovom postupku, verujemo u pravosudni sistem ove države, verujemo u Osnovni sud u Ivanjici, verujemo da će ovaj sud doneti pravilnu i zakonitu odluku, a ja i kolega Palibrk ćemo se pravnim argumentima, bez uplitanja politike ili bilo čega drugog što nije vezano za proces, boriti da dokažemo istinu. A na sudu je da konačnu odluku donesemo.